Dragi fanovi, dobro večer. Uradio sam novu frizuru. Svi mi kuće, brate. Zorane, svi mi kuće. Priđi uz kući kako je kosko. Idemo da čerži. Priđi da viš. Priđi da neka ži. Priđi. Ujebem. Svi mene, brate, zajevi ga će ne pocepa. Zorane, svi mi malo ovu frizuru, brate. Evo, ovo je gospodin, vi obratite pažnju sad na ovu frizuru, gledaj. A pitao sam gospodina Mašinu sa iskustvom frizera, najjačeg jebača frizera. Rekao, koja bi meni frizura stojala, pošto sam ja jako poznata ličnost, to da mi uradiš. On razmišlja 2 sekunde. Jokićev vrat, kaže. Rekao, zašto? A ja čoveka Jokićevog vrata sam vidio jedan put. Pa kaže, on je tako kao ti korpuletan, ima i su frizuru. A radi, rekao. Veliki pozdrav za Jokićevog brata legendu. Kisi za Jokića i za njega. Triple double, brate, seks. To je taj rad, puno pozdrav za sve parove. Evo, tu smo, brate, svi još jedan kućnika gore živim. Priđi, neći se ujede, Zorane. Slobodno priđi, da zrži. Priđi slobodno, zori ga jedan ga usta. Ajde, priđi, bre, čovječe, priđi od tuda da te narži. Priđi. Eto. Zabavaj me malo. Ajde. Eto, snimi mene, pozdrav za sve panove, kući je u elementu, brate. Pozdrav za Jokićevog brata, Kis.